je doprinalo to što sam krenuo da zategnem lanac kako bi se provozao. I ovaj, osim što su ovi ovde za zatezanje lanca u kurcu, to jest ne pokazuju kako treba, vidio sam nešto novo. Tačnije, ova jedna alkica fali. Ja ne znam kako je tu uspelo se desi. Pretpostavljam da je prethodni vlasnik verovatno bučio ovaj lanac. I sam lanac ima dve spojnice, znači dva puta je spajan. Nije ono jedan put kao normalno. Tako da, mora novi lanac. Lanac smo namestili, tako da je on sad sređen. Sada idemo na sređivanje struje. To odsađivanje struje i ovaj, uzeo sam onaj stari nosač, tako da sam samo vratio to tu na mesto, ove žice sam prespojio i ubo nove ove kvalitetnije osigurače. Sada mogu reći da kad sam skratio ovaj lanac koji je bio na njemu, više mi ne lupa, tako da možda je sada baš na ovom podešen kako trebalo da bude do sad podešen. Tako da je lanac odličan, ne lupa, a struja radi kako treba, napokon mogu da vozim sa upaljenim kratkom svetlom i dugim, a da se posle toga ne isprazni akumulator. To je bilo to za ovaj video, mi se vidimo u sledećem, do tada like, share, subscribe, pozdrav!